Idemo daleko da spasimo sve, dajemo sada sve, pobedit ćemo. Samo mi smo taj sjaj koji obasjava tvoj svet. Nek svo zlo nestane kod niko. Mi smo sada tu kod niko. U dobru i u zlu kod niko. Mi uz tebe smo kod niko. Jači zajedno. Teško je poverovati dok ne vidiš. Naša toplana koristi energiju koju snabdeva nuklearni reaktor, zahvaljujući kojem proizvodimo na hiljade megavati električne energije. Ovo je toranj za hlađenje, ovo je turbina, alternator i konačno reaktor. Ova toplana je jedna od najmoćnijih na svetu. Kao glavni inženjer, posebno sam zainteresovan za bezbednost. A kako bi ona bila zagarantovana, preduzeli smo mere bezbednosti u svakom aspektu proizvodnje, dizajna toplane, njenog funkcionisanja i problema sa fazama. Ovu kombinaciju mera bezbednosti nazivamo jakom zaštitom. Rado ću vam odgovoriti na pitanja. Gospodine... Da, izvoli, Jeremy. Zanima me, da li atomski proces postoji u spajanju virtualnih čestica i njihovoj materializaciji u stvarni svet? Sinko, to je već naučna fantastika. Žao mi je. Jeremy je odličan đak, ali je pravi sanjar. Što sad? Šta se događa? Oh, sigurna sam da nije ništa ozbiljno, možda se samo pregrejao. Govorim vam da možda Ksena stoji iza ovoga. Ne uzbuđuj se, Jeremy, to je običan kratak spoj. Ode. Razmislio sam, možeš da oformiš bend. Foxtrot fanatike? To! To je progresivni pop rock, gospodine. Ali morate da budete otvoreni za sve koji žele da sviraju, jasno? Nema problema, gospodine. To! Aplauz za bogove rock'n'rolla! Hej, ako se potrudimo, možemo da fotokopiramo letke pre ručka, Jeremy. Znaš, ode nisam ti ja za rok. Aj, hoću da proverim onaj preki struje. Važi, vidimo se kasnije, Jeremy. Sravo, nešto nije u redu, Jeremy. Znaš, ako imaš problem... Uvijek možeš da popričaš sa mnom. Čudno. Zašto ne mogu da se čujem? Hajde da proverimo. Aida! Aida, da li me čuješ? Jasno i glasno, Jeremy. Da li je sve u redu? Jutros na času je nestalo struje. Izgleda da škola ima problem sa električnom energijom. I? Misliš da Ksena stoji iza toga? Nikad se ne zna. Jesi li primetila nešto u Lioku? Ne, ovdje je sve mirno. Dobro, skenirat ću. Ako je Ksena aktivirao toranj, saznaćemo uskoro. A gde ideš? Idem u menzu. Danas imamo prokilj. Znaš li šta je to? Da, ali ne znam kakvog je ukusa. Je li lepo? Odvratno. Ode! Šta sad smeraš? Pravimo audiciju za našu grupu.
E, ako je neko zainteresovan, treba nam bubnjar. Izvoli, izvoli. Da vidimo, topla čokolada, ne, supa, supa je odvratna. Hej, pritisnuo si supu! Ma hajde, nije tako strašno. Ova jadna mašina opet ne radi. Možda je opet nestalo struje. Jesi li zabrinut? Jesam. Pratit ću kako se odvijaju stvari. Ako ti zatrebamo, u sali smo. Pravimo audiciju. Pa, da, imaš dosta stila. To je heavy metal, jel da? O, da, naravno. Žao nam je, Mike, ali mi tražimo nešto malo tradicionalnije. Sljedeći! Zdravo, društvo! Hej, zdravo, Naomi! Nisam znao da sviraš bubnjeve. Sviram pomalo. A i od uvek sam željela da budem u bendu. Dobro, počni. Odlično, Naomi, fantastično. Mislim, nećemo naći nikog boljeg, zar ne? Hiljada volti visokog napona u pilonu. To nije u redu. A Elita? Imaš nešto novo? Pa ne baš. A Elita? Radi Ksena. Siguran sam u to. Da, nastavi. Struja nestaje u čitavoj školi. A pilon je odavno prešao dozvoljenu voltažu, mogao da eksplodira. Ali zašto bi Ksena to radio? Znaš koliko ja uliče. Iznenađenje! Očigledno je da moji prijatelji i ja nismo dobrodošli. Ali moj tata je rekao da je audicija otvorena za sve, jel tako? Ne sekirajte se, ja ne želim da budem u bendu nastranih čudaka, ali Nikolas obožava bubnjeve. Bubnjara? A na čemu svira, na maminim šerpama i tiganjima? Dobro, društvo, odo ja u fabriku, izveštavat ću vas. Našli bubnjara. Nikolas, bubnjar u našem bendu? Ne zanima me kakav je, nema šanse. A i Sisi ovo namestila samo da bi nas namučila. Možda je za promjenu pokušavala da pomogne. Moraš da priznaš da Nikolas ume da svira bubnjeve. Sigurno je bolji od Naomi. Ona je samo početnik, treba joj malo vremena. Da, nekoliko godina. E, ako je tako, slušajte me. Ako hoćete da vam Nikolas bude bubnjar, nađite novog gitaristu. A ja kažem, ako ga ne uzmeš, nađi novu pevačicu. Ako je Sisi htjela da nam napravi probleme, odlično je to izvela, a? A da vam možda, društvo, ne treba trombonista? A?
Elita, izvini za prekid struje, šta ima? Imao si razloga za brigu. Ksena se probudio. Skener je nešto uočio. Toranj koji je Ksena aktivirao nalazi se u pustinskom regionu. Odmah krećem. Budi oprezna, Elita. Hoću. Šta kažete? Čime vidi, mi smo rock band, ne vojni orkestar. Važi, dolazimo. Morat ćemo da vas poslušamo neki drugi put. A, nećete. Nećete vi nikuda dok me ne primite u vašu grupu. Krenuli smo. Ksena naumio. Kad prikupi dovoljno voltaže u pilonu, preusmerit će je. Gde? Pogodi, u nuklearnu centralu. Doći će do kratkog spoja i... A? Ne mogu da isključim struju. Sve sam probao. Nikad nisam vidio ništa ovako. Pilon može da primi 1.000.000 volti. Kad ih akumulira, Ksena može sve da raznese. Nuklearna sabotaža. Za nas je to previše, zar ne? Kako to misliš? Razmisli malo. Ako pogrešimo u Lioku, nestaće cijela regija. Moramo da upozorimo vlasti. Jesi li poludela? Biće istrage, ispitivanja. Morat ćemo sve da im kažemo. A ako otkriju Ksenu, sve će da poisključuju. Izgubit ćemo i Aelitu. Znam, ali govorimo o nuklearnoj katastrofi. Dobro. Hajde da glasamo. Ko je za to da dignemo uzbunu? Za. Protiv. Protiv. Izvini, Aelita, ali ja mislim da ne možemo toliko da rizikujemo. Ja sam za. Hajde da prijavimo. Imamo 2 za i 2 protiv. Nerešeno je. Nikome ništa ne govorimo. Mislim da to znači da treba svima sve da kažemo. A zar ja nemam pravo glasa? Naravno da imaš. Onda neće biti nerešeno. U tom slučaju, glasam za. O? Ne želim da umre na hiljade ljudi da bi se ja spasila. Hvala, Elita. Nadam se da hoćemo ode. Dobro, imam ga. Skener je locirao aktivirani toranj.
Nalazi se u pustinskom regionu u blizini oaze. Ja znam gde je. Tamo, na drugom platou. Ne razumem. Elektrana funkcioniše savršeno, ali grad je u mrklom mraku. Ali nema potrebe za uzbunu. Otkrićemo šta se događa. Žao mi je što vas uznemiravam, gospodine, ali važno je. Morate da mi verujete. Znam da će zvučati ludo, ali molim vas, saslušajte me. Nuklearna centrala će da odleti u vazduh. Ne mogu da verujem. Šta se događa? Gde je toranj? Sada ne možemo da ga vidimo, ali ovde je. Pogledajte Ksenina otkucaje. Svuda su naokolo. Hajde, možete vi to. Ne možete biti daleko. Morate brzo da ga pronađete. Pilon će uskoro biti prekrcan. Jeremy? Direktor i doktor Delaker mi nisu poverovali. Ni nama nije lako, Yumi. Pilon je stigao do 85%, a mi ne možemo da nađemo toranj. Našao sam ga. A? U pitanju je trik. Ovde nema vode, prekriven je samo površinski sloj. Idem bolje da pogledam. Tebe traže. Beži! Aelita! Spasli Aelitu, ali situacija je loša. Stigao je do 95%. Uskoro će Ksena moći da napadne. Možeš ti to da ponoviš? Voltaža koja se sakuplja u ovom pilonu biće iskorišćena za dizanje nuklearne centrale u vazduh. Kako možete da stojite u mestu? Preduzmite nešto pre nego što bude kasno. A kako ti to sve znaš? Kreni. Kreni! Spajanje! Hajde sad, imaš samo jedan pokušaj! Urliče, jesi li poludeo? Ne! Hajde požuri! Pilon je prešao 98%! Sada od tebe zavisi, Aelita. Super računar u fabrici, virtuelni svet. Da, kunem se, morate da mi verujete. Sigurno ću uspeti. Thank you.
most ode. Dobro, idemo! Je, dva, i... Energija je super nuklearna, bit ćete grad u vazduh!